kako vidi od neku inicijativu države i onda samo taj rok iskoristi. Za pčele. Da, da, da. Opasan. Pa to, da. Znači mu jebu mater tu za ima nekakvu crevo, tamo našao vodu pa sproveo. Dole je bilo podvodno, sad ripnu vodu. A sad ripnu od crevo to taj spremaju mu se da mu se otopio. Vjeliš? Pa da, kažu potopio ga, ovaj, koji reče šćamar pokači, mi ga će prejebu i motori sve. Ono izljubilo malo puno što pada, ali vodu. A koji je? Pa drago sve. To zato što je voda sve. Tamo našao vodu, pa do dole pod motokom, a ja mi... Без него ничто. Мой друг, что? Мой друг, что?